Danas ne poludim, nikada neću. Evo mene u Hyattu, a master class u Hiltonu. Evo što sam zakasnila, evo što sam došla u pogrešan hotel. Imam jedno lično pitanje, može? Godišnju kupovinu za druge ljude, a naravno najviše stvari našla za sebe. Ljudi, vidite koliko su slatke ove kombinacije. Zaljubljena sam i u kaputici, i džempere, i čizmice posebno. Ovo je verovatno najgori početak dana ikada. Snimila sam video sa Nađom, nije mi se uploadovao ta verzija, nego ne editovana. I onda sam jutros morala pre spremanja za snimanje koje sam imala danas, morala sam da editujem video. Naravno, video nije objavljeno vreme kad je trebalo, jer se još uvek uploaduje. I imala sam neko snimanje u Rajićevoj, odatle se upravo vraćam. I ono jako, jako stresan dan, ne mogu da vam opišem. Diši Anastazija. I sada je 1:10, u 1 je počeo Dušanov masterclass. Ja kasnim i ne mogu da vam opišem koliko sam nervozna. Koliko sam nervozna zbog toga! Što kasnim i što mi je danas dan bolje se nije dogodio, a toliko mi se spava. Zapravo, sinoć kad sam editovala video, ja izaditujem ceo. Najveći problem kad imam materijal na dve kartice i onda piše da je sa kartice prvi skinu, ja izvučim i onda mi piše error. I ja izaditujem, zapakaću. Ja izaditujem ceo video i na kraju sam morala sve iz početka, a nikad mi se više nije spavala. Legla sam nekdo oko 3, ustala oko 8:30 i kažem celog dana u zakašnjenju. Nek se sad na ovome sve završi i nek počne divan dan i nadam se da će Dušan isto da kasni i da neću mnogo toga, ili još bolje, da neću ništa da propustim. Ajde, gospodine, prođi. Tako da odoh sada da vozim i vidimo se u Hyattu na Dušanovom masterclassu i evo, čim sam uzela malo da popričam s vama, odmah mi je lakše. Iako glas me oda i ne izgleda tako, odmah mi je raspoloženje bolje. Ljubim vas puno i volim. Evo mene u Hyattu, a masterclass u Hiltonu. Evo što sam zakasnila, evo što sam došla u pogrešan hotel. Ovo mogu samo ja. Danas ne poludim, nikada neću. Otišla sam bila do Hyatta, a event, odnosno masterclass je u Hiltonu. I meni nije prvi put tako da permutujem stvari. Kao što vidite, haos je u saobraćaju, ali je Marija Šutvit-Kiti mi javila jednu lepu vest, a to je da masterclass zapravo počinje u 2. Dušan je bio mudar, pa je za ljude kao ja napisao 1, a počinje u 2. Idem se skoncentrišem na saobraćaj i onda se, nadam se, vidimo uskoro tamo. Čak i ono malo što sam isplanirao, ja zaboravio i već nema šanse. Htio sam da vas pitam, da, znači ko hoće da se bavi Instagram? Ovo je kratak, mi gledam ovako i još malo, sam nju baš, tako, slikajmo. I imamo selfie. E sad, znate šta bi ja ispravo? Da bi ima kasnije neko ko želi dođe ovdje pa napravi selfie i da ja tu na licu nastavim to sredim da bi dobro da vam pokažem zbog svetla kako se stvarno, kako da bi je da se slipe i sve. Tako da, hoćemo, evo, to je slika Volucinić. Hoćemo da počnemo? Ajde. I slobodno, vidite se ovako, ja to editujem brzo, sad ću da probam da što više usporim, da vam korak po korak objasnim. Ako neko bilo koje pitanje ima, molim vas me prekinite i pitajte me, zato što kao sam rekao na početku, nemam plan i baš hoću da komuniciramo i da vam objasnim kao da sam sad sada biće i da sam ja rekla i da vam pokažem kako se šta radi. Može? Ok, znači prvo ćemo ući u Snapseed. Što se tiče aplikacije o kojima je Dušan pričao na masterclassu, to su aplikacije koje ja već dugo koristim i preko kojih obrađujem slike. To su 4 aplikacije: Lightroom, zatim VSCO, Snapseed i Facetune na kraju. Ukoliko želite detaljan video o tome kako ja obrađujem slike, pišite u komentarima. Ajde, restart. Znači,
Ja se samo vidim da može da se to vidi. A možda se ovaj kako asistent. A što da ne vidiš fotku? E sad da vidite razliku, kao da smo je vidimo. U prezidijumu izdušili. Ja vidim neku razliku od toga, i znači uvek, čak se možete pomijetiti kad se ja sad slikam sa vama i to, ja uvek zanim ovako, ne bi li mi ta jedna noga bila ispred, ne bi li kao malo isto, kako se zove... Aha, Ena, ne, evo da, vidike, evo što mi kaže Ena, to me... A nije to ružna reka, svi to kažu, svi me zajebavaju zbog toga, kako zove, kada se slikam, uradim nešto, uvučem obraze, i sami ti ali morate da ih učite, i sami ti kada to uradiš, zapikneš kožu ovu ovdje okolica i bukvalno dobiješ smetice. Pa pitala me Ena, znači, Marija, čuti ti, znači, nemoj da počnem da pričam, šalim. Znači, sad ja ne znam to da vam objasnim, to je nešto što... Kako? Pa to je prezentarna, mislim, šta mi se, kako zove, to je nešto, ali eto, na primjer, caka za slikanje, kada se stalno slika ili kada vas neko slika, uvijek malo tu nogu, i kod žena, to sad, mislim, nije možno, mogu da radim u muškarci, kod žena je dobro da uvijek, ukoliko imaš, sam se smijeti, kako zove, na primjer, ukoliko imaš haljinu nešto, a hoćeš da se vidi silueta, da ubaciš koleno, da preklopiš, ajde da te slikam opet čak, a ne možete da palite sve, da ću pravno ovako. Znači, kako se neš normalno, prvo... I to. I sad, znači, bukvalno po, vidi. To, i još malo otvoreno. E, to. Pa drugačije. E sad, i zamislite sad da je to... Haljina, u smislu, dobije se siluje sa cijela, eto, eto je caka. Ako se zove caka, loše. Dobro, da izvolite. Kako bih si malo ne sam ti pokazivao? Ne, mi smo se slikali i ona je stala ovako i slepila ruku i spojila se roka i bukvalno ispalo kao da nema ni ruku jer je ovdje ovolik. I on sam ja neko mali izba. Mislim, to su ti sve cake koje, kako ti kažem, zavisi kako se slikaš, gdje se slikaš. Na primjer, ja... Aj, ljubi, čao, izvinite. Jako se zove. Ja, na primjer, mene znaju svi moji, znate. Jako me premozio da se slikam, pogotovo u nekim tim javnim mestima i to kada negdje, na primjer, odemo i sad evo kad smo bili tamo ja cijel ovaj vlogmas, tamo nema problem, bukvalno svi živi gledaju, ona potira dok ne dobije fotku, a ja, sramota me je, zato što prvo svi bulje, drugo ja ne znam da sad kad nešto poziram, što ja radim, znači bukvalno uzem telefon i kao, znači bukvalno se kao uvijek krećem tamo, vamo, gore, dole, uradim jedno 20 fotki i od tih 20 će da jedna makar vlaja. Tako da nemam strah sad kako staviti i kako staviti ruku, znaš, mislim, može to ovako kod žena, uvijek možete da stavite ruku ovako ili kad slikate ljudi da nešto sad, znaš, ali ne može, to je opet od osobe do osobe, zavisi. Tako da eto. Dobro, ajde ovako. Hoćemo da prećemo sad na radionicu, to je zavijeliti ti nešto na to što na licu najstavio ovako. Nek svako od vas izabere sad po jednu fotku iz vašeg telefona koja se vama sviđa koju hoćete da izbacite na Instagram i da počne da edituje. Ja ću sad bukvalno prilaziti i ići od jednog do drugog i redno ćemo da to radimo. Ja može? Ovo će trajati do sutra. Ajde. Ako krene do svakog. Gledajte ljudi koliko ima ljudi. Dobro? Pa malo sam odmah. A bio, jer hoćete da se nam graje jednostko vremena, više ne ono, ne znam, ajde, dobro. Koga sam ja nekrati, koga mislim... Neki ljudi su radili, pa su otišli, inače sve je bilo puno iza nas. Znači, ostaje do kraja, tako je. Okej. Ukoliko ne slikaš fotoaparatu, pa imaš ovu fotografiju, to je već nešto drugo, nije to za ovo. Okej, jel ima sad još neko pitanje ili da ne nemao svojim fotkama ovako? Imam jedno lično pitanje, može? Ajde. Koliko preseta trenutno koristiš, iako si rekao da ćeš uskoro da ih menjaš, i, na primjer, da li imaš određenu vrstu fotografije za određeni preset? Koristim trenutno, sad ću ti kažem, imam tri preseta koje koristim, od ta tri i dva su na mailu, na sajtu koje ćete vi dobiti. Što se tiče vrste fotografije, pa imam. Ta, na primjer, za noć, se totalno razlikuje od preseta. Naprimjer, pravi sam preset i te sam preset tu sad i dao.
pošli da mislim i da zima i kreće da pada snijeg i sve to, na ovom putovanju, gde god smo bili, najviše smo se slikali po snegu i bukvalno sam napravio preset baš za, za to, zato što kada slikate te ovo telefona, pogotovo na primjer je bilo oblačno vreme, u 90% slučajeva slike budu sive, znači ne budu čak ni kao, nego bukvalno budu tužbe nekako, i onda sam eto taj preset ono, napravio i razlikuju se po tome. A na primjer moram da kažem, da napomenem, nema sad veze sa tim, uopšte ne koristim i ne volim da koristim presete za editorialne fotografije i kampanjske, pošto totalno baš se pretvore u Instagram fotke, ne budu to što treba da budu, tipa, eto, kampanjske reklame, kako god. Hvala. Ideću da ga prosim. Dva fotografa nađu, to izgleda ovako. Uči me da držim fotoaparat. Ne, nego se igrate na to, mislim. Uvijek ovo je lako. Evo šta rame, znači, ali ovako, ispred glavu. Znači, nemam navika da ja gledam u desnu. Pa, logično, kad bi ja okrenula ovako, aparat ja bih prosto gledala na ovo, jer bi logično, ti ste sve ili... Da moruka ili desnu ruku? Da moruka, ali kad pišeš desnu ruku, moram da naučiš u desnu oko, da. Ali sad me je čudno da ja gledam u desnu oko. Treba će ti dva posljednje. Onda se ludo zabavlja. Današnjeg drugog dana konačno sam u krevetu, iako me čeka editovanje novog vloga za sutra, što iskreno nemam pojma kako ću, ali samo želim da kažem da je na masterclassu bilo savršeno i da čestitam Dušanu na njegovom uspehu. A vama hvala puno što ste gledali i ovaj vlog i vidimo se sutra. Ćao!